Marko, te pozdravim. Zdravo. Drago mi je što se vidimo. Po tome, kako ste ti čestitali, tvoji prijatelji ovde, rekao bih da je Ozren danas zadovoljniji tim od Radničkog. Pa, utakmica u kojoj je ulog bio veliki s jedne i s druge strane Radničkom za vrh nama u borbi za opstanak. Mislim da je rezultat ove današnje utakmice, koja je bila kvalitetna, mislim, najrealniji. Imali smo mi svoje šanse koje nismo iskoristili, imao je i Radnički pred kraj prečku, mogu je da nas kazni, ali sve u svemu, prava prvenstvena utakmica. Čestitam Radničkom na fer i korektnoj igri. Mi ćemo našu šansu da potražimo u nekim drugim mečovima. Ispustili smo protiv Despotovca ovde važne bodove. Danas smo se vadili protiv Radničkog, teško je da se vadiš protiv ekipe koja pretenduje za prvo mesto. Mislim da su momci moji dali maksimum, ali od ovoga nije moglo bolje.